na 25 km od centra Zlatibor, sasvim dovoljno daleko od tog velikog gradilišta gde iz sezone u sezonu kao pečurka posle kiše iznikne neki novi hotelski kompleks, u selu Ljubiš, pravom planinskom biseru, familija Dacović pre deceniju rešila je da na porodičnom imanju napravi malu oazu mira. Iako je prvobitni plan bio da to bude njihovo skriveno mesto, ubrzo se priča promenila. Sve više radoznalih prolaznika interesovalo je imali mesta i za njih i tako je etno selo Boškova voda počelo sa radom. Imamo 6 objekata drvenih za smeštaj, 3 objekta su dvokrevetna i 3 objekta su četvrokrevetna. Po selu smo nalazili stare objekte, majsto ih razmontiraju, a mi ponovo slopimo i to je to. Objekti su svi stari preko 100 godina, ali mi prosto volimo te stare objekte, autentične, jer to je Zlatibor pravi, to je vezano za Zlatibor i ovde novi objekat bi bilo baš ružno. Tu im nudimo domaću dobru hranu. Znači, ja spremam svu hranu i odgovorna sam za sve ono što ne valja i što valja. Ovde pite domaće, mesim domaći hleb, na vodenici meljemo heldu, kukuruzno brašno, pa onda pravim hleb sa heldom. Normalno ima kačamak, pite, imamo tu ribnjak, 3 km od nas imamo dobru, odličnu, svežu pastrmku, teletinu ispod sača. Ono što atmosferu čini još toplijom i srdačnijom je to što je posao zapravo postao način života za ovu porodicu. Ovo je porodični biznis. Ja i muž smo započeli. Imamo 2 sina i oni su normalno uz nas. Stariji trenutno nije tu. Otišao je malo do Amerike da vidi kako je u Americi, da zaradi malo para da uloži naš biznis. Mlađi sin je tu, oženio se, evo sad će godinu dana. Snajka isto radi sa nama, prihvatila je posao ovde. Kako ona kaže, udala se i dobila i posao sa udajom. Verujte, ovde može da se lepo živi, lepo se radi, da se zaradi i svake godine mi od ono što do sezone zaradimo, mi uvek uložimo u neki objekat, u posao i svake godine ima nešto novo. Znači, jedne godine bungalov, jedne godine vodenica, pa imamo kupalište. Sa našim dolaskom Ljubiš je stvarno živeo. To je jedno mrtvo selo bilo, zaista nema, ljudi su svi otišli malo retko, gde ima poneko staro domaćinstvo, stari ljudi. A mi smo stvarno živeli selo sa našim dolaskom. Evo kako, znači, vi tek idete u Ljubiš, ovo je početak, na samom početku smo mi. I kud ćete lepše za jedno selo ovako malo? Ispod borove šume u srcu Zlatibora gosti su pronašli svoj planinski kutak, te ne čudi što su smešteni kapaciteti u ovom etno selu stalno popunjeni. Pre sela smo, imamo svoj mir, gosti imaju, svako ima svoju kuću kada dođe, ima stvarno svoju privatnost, nema galame, nema buke. Verujte, 80% su nam stranci gosti. Zašto? Vole ljudi Srbiju. Oni prosto ne mogu da veruju da smo mi Srbi tako gostoprimljiv narod, da postoje ovakvi domaćini, da su oni tako dočekani kao da su došli kod svojih najmilijih. Verujte, mi svakog dočekamo sa osmehom, ispratimo, poklonimo mu pažnju. Zaista to radi i muž, i sin, i ja, i Snajka, zaista onako pravo. Prvo, hrana je odlična. Smešta je isto tako jako lep. Mir, tišina. Prosto, mislim, čovjek može jako lepo da se opusti, da se odmori. Pošto mi volimo puno da šetamo, tako da je za ljude koji vole takvu vrstu odmora ovo odlično rešenje. Normalno, posle toga se bučnete u jezerce i predivno je. Prezadovoljni smo i sa uslugom, sa načinom, uopšte i kako su to osmislili. Prosto primer da i drugi ljudi tako počnu da rade. Ukoliko je ikada i postojala sumnja da li su doneli pravu poslovnu, pa možemo reći i životnu odluku, više je nema. Svojim primjerom utabali su stazu i za druge Zlatiborce koji bi da se upuste u seoski turizam i, kako kažu, nemaju razloga za osmeh skinu sa lica. Mi smo stvarno presrećni. Prvo, dobili smo svoj mir,
miru ovde imamo, radimo, znači uposlili smo i decu. Stvarno može da se živi i da se radi. Stvarno mladi u Srbiji treba da slede, mislim da smo mi pravi primer, cijela porodica da radi i to treba. Ali verujte mi, mora da se posveti ovom poslu 95%, da ne kažem 100%, ali mora, inače ne može. Ne može da se radi, da se živi u gradu, a da se ovo radi. Verujte. Dacovići su još jednom dokazali da su dobra organizacija i razumevanje već pola obavljenog posla. Za sve one koji bi da osete njihovo gostoprimstvo, vrata etno domaćinstva Boškova voda uvek su otvorena. A mi smatramo da reči već postaju suvišne i ostavljamo vas da uživate u harmoniji prirode Zlatiborskog krajolika.